Ima firmi koje rade decenijama i firmi koje propadnu iako im prodaja odlično ide. Razlika je skoro uvek keš. Danas prolazimo 10 navika koje drže firmu u životu. Nijedna nije komplikovana, ali 8. i 10. menjaju igru najviše, pa izdrži do kraja. Prva navika. Kad naiđeš na nov trošak, sačekaj 7 dana. Marko je našao alat za marketing, 10 evra mesečno, sitnica. Sačekao je nedelju dana i shvatio da program koji već plaća radi skoro isto. Jedna mala pretplata je bezopasna. 10 njih je plata jednog radnika godišnje. Druga navika. Ne dozvoli da ti jedan kupac nosi pola prihoda. Zamisli agenciju gde jedan klijent daje skoro polovinu para. Taj klijent zakasni 30 dana i odjednom ne možeš da isplatiš plate. Firma sa 10 manjih kupaca to jedva oseti. Rasprši prihod, pa ti nijedno kašnjenje ne ruši mesec. Treća navika. Svaka faktura dobija 3 datuma. Većina ljudi pošalje fakturu, pa se nada. Ti sebi upiši kad si poslao, kad zoveš prvi put i kad ide ozbiljna opomena. Rok je 30 dana. Podsjetnik posle 2 nedelje, još jedan predrok i poziv odmah sutradan ako para nema. To nije davljenje kupca, nego red. Četvrta navika. Gledaj keš svake nedelje, ne jednomesečno. Keš se menja mnogo brže nego što stižu izveštaji. Sedni u petak i pitaj 3 stvari. Koliko je ušlo, koliko je izašlo i da li mi je stanje bolje ili gore nego prošle nedelje. Jedna online prodavnica je tako videla da uplate kasne 2 nedelje zaredom, pustila akciju na vreme i izbegla rupu. Peta navika. Pre svakog troška pitaj jedno. Kako će mi se ovo vratiti? Softver za korisničku podršku. 200 eura mesečno. Ako zbog njega brže odgovaraš, zadržiš kupce i prodaješ im ponovo, on se sam plati. Ali ako ne umeš u jednoj rečenici da objasniš čemu služi, to nije alat, nego trošak. Šesta navika. Podeli keš u kofe. Plate, porezi, režije, rezerva, rast. Ne treba ti 5 računa. Dovoljna je jedna tabela. Uplati ti kupac 1.000.000 dinara i na računu deluje bogato. A kad odmah rasporediš koliko je za plate, koliko za porez, a koliko za račune, vidiš pravu sliku, koliko je stvarno tvoje. Tako ne trošiš ono što je već nečije. Sedma navika. 15 minuta nedeljno lov na curenje keša. Prođi troškove i traži pretplate koje niko ne koristi. Duple servise, stare ugovore, robu koja samo stoji. Jedna mala agencija je otkrila da plaća 2 alata za istu stvar, a tim koristi samo jedan. Otkazali su jedan, keš im je odmah bolji, a u radu se ništa nije promenilo. Osma navika. I pazi ovu. Naplati pre nego što isporučiš. Zdrav keš više zavisi od toga kada naplatiš, nego koliko naplatiš. Traži avans, kaparu, plaćanje po fazama, godišnju pretplatu. Majstor koji ne kreće bez avansa kupuje materijal tuđim parama. Onaj koji sve plati svojim pa čeka 3 meseca, muči se čak i kad je na papiru profitabilan. Deveta navika. Nagradi one koji plaćaju brzo. 2 kupca troše isto godišnje. Prvi plati za 2 dana, drugi kasni 3 nedelje i traži da ga juriš. Koga bi ti radije zadržao? Daj brzima prednost u terminu. Mali popust, prvi izbor kad stigne nova roba. Nagrada radi bolje od opomene. I 10. navika. Donesi jednu keš odluku svake nedelje. Ove nedelje ispregovaraš bolji rok kod dobavljača, sledeće digneš cenu za 3%, pa otkažeš pretplatu, pa rasprodaš robu koja stoji. Nijedna nije spektakularna, ali posle godinu dana to je druga firma. Firme se retko dignu od jednog velikog poteza, nego od 50 malih. Da spojimo sve. Sačekaj 7 dana pre novog troška, ne oslanjaj se na jednog kupca, daj fakturi 3 datuma, gledaj keš nedeljno, traži da se svaki trošak vrati, podeli pare po kofama, lovi curenje, naplati unapred, nagradi brze platiše
i donesi jednu odluku svake nedelje. To nisu velike reforme, nego navike. Ako ti je ovo pomoglo, prijavi se na Cash ili biznis i vidimo se u sledećoj lekciji.